priča. I ono što će gledalci čuti, verovatno da će onako ne samo biti zanimljiva životna priča, nego i dosta tih pozitivnih stvari koje treba da saznaju, odnosno nekih saveta kako da promene svoj život, jer suština je u promeni. Dakle, ako smo nezadovoljni, zna se, uvek se kaže promeni nešto. Da li si nezadovoljan, ne znam, izgledom, da li si nezadovoljan poslom ili čime god, uvek se kaže promeni, a to je ono što najteže radimo. Pa vidi, jednostavno promene su, mnogim ljudima padaju teško, znaš kako ljudi se ubace u neku čemotinju, u neku svakodnevnicu i često ni ne vide izlaz. A izlaz je, ne može biti jednostavniji. Znači, ako si zdrav i prav, ništa lakše od promene i ništa lepše od promene. Ovde je, na primjer, kod nas interesantno to što se ljudi suviše po meni vezuju, na primjer, za ta radna mesta, za neka okruženja i za tako dalje. Ništa lepše od jednog finog otkaza, razumeš? Ja znam mnogo ljudi koji su popili otkaze, koji su se posle toga preporodili, a ja kažem, ako ti se baš nešto menja, daj sam sebi otkaz, to ti je najbolji put kada si nezadovoljan konkretno svojim poslovnim okruženjem. To je u stvari resetovanje, odnosno sa autoresetovanjem. Ma, autoresetovanje, hvala Bogu, onda imaš priliku i da sedneš i da predahneš i da razmisliš o nekim drugim stvarima, a živimo u doba kada je to sve neophodnije. Znači, vreme stalnih poslova, kad, ne znam, završiš neku školu, da li je to srednja škola, fakulte, da li je to doktorat, da li su to ovi naši doktorati, ovi što se ovako lako dodeljuju. Drmr, svaki drugi. Da, svaki drugi drmr. Znači, u bilo kom aspektu života i poslovanja uvek razdrmaj samog sebe. Znači, idi uradi nešto novo, sad je to kontinuirano obrazovanje, sada totalni hit i tu su, na primjer, klinci fenomenalni, dok ove neke naše generacije, ja sam 72. 51. godina, nažalost, ta neka moja generacija nije spremna da se edukuje kontinuirano, nije spremna da nauči nove tehnologije, nove trendove i onda im svet izgleda čudno. Zato imam stalno da stanu matorci. E, kako je nekad bilo, rekao. Pa rekao, znaš kako je bilo? Samo te koleno, rekao, nije bolilo, sve ostalo je, rekao, isto. Da. Da, sve je ostalo isto i ne menjaš se i uopšte ne vidiš prednosti u tome da pokušaš da radiš na sebi, a tu uvek ima posla. Jeste. To je, da kažemo, životno, a da li postoji nešto se kaže nezavršavljivo, nešto što ne može da se završi? Pa ne može, razumeš, ono najpametnija stvar, učiti i umreti učići, to je proces koji nestaje, ono što kažu, najbitnije je znati koliko ne znaš i onda ići dalje, ali kažem, to obrazovanje po meni, to je, meni je uvijek bilo uživanje. Ja sam juče bio u Kragujevcu na univerzitetu, Nikom Ekonomskom univerzitetu, i opet ponovo iznenađen mladim ljudima, njihovim načinom razmišljanja, načinom kako oni, da kažem, napadaju ovaj svet za razliku od, kažem, nas.